Hey, I'm telling the telephone's poison. Garbage is poison. It's medicine. Oh, I'm going to attack one. Možeš ti to ugasit, makar po noć. Molim. Šta se dogodilo? Ma pizdu, jedan glupi papar ću te učinit, to ću svetoga mi Ante. Šta je bilo? Da se smirim. Kako da se smirim, konju glupi? Šta se dogodilo, Zvonko? Idiot. Govori. Da, idiot. Glupi. Idiot. Šta je bilo? Filip je uhapšen. Kako? Šta? Našli mu kokain. Molim. Dobro si čula. Brzo, brzo. Ajde, ajde. Zovi Grubišića da ga izvadi iz zatvora. Ne dolazi u obzir. Ma vadi ga iz zatvora. Ma neću. Neka crkne. Ali Grubišića ne zovem. Zovi Grubišića ili ću ga ja zvati, čuješ? Molim te, kod Boga, Zvonko, vadi mi dijete iz zatvora. Zvonko, molim te. Grubišiću, skužaj, tri bande. Stari, ono nije moje. Pizdunu! Jedan nezahvalni! Dobili pizdunu! Ma kako to nije sramota! Nije moje. Ovo je hvala meni materijal. Ponovili se. Letiš iz kuće. Sad, ravno doma. Otuširaj se i u firmu. Pogledaj kako izgledaš. I ravno u firmu. Upučeš si ko narkomanu jedan. Govno jedno! Ponašat ćemo se kada se ništa nije dogodilo. Je li ti jasno? Jesu, da. Je sve u redu? Je. Tetoši ga, tetoši! Zato ti je ovaki! Mama, taj kokain nije moj.
ti mi ne vjeruješ, a? Filipe, nemoj mi lagati. U krvi su ti našli kokain. Da, onaj u autu nije moj. To sad nije bitno. I kojeg vraga uopće to uzimaš? Pa svi ga rade. Ali zašto ti uzimaš? Šta se hoćeš praviti frajer pred curama, šta? Ovak di god dođe se osjećam ko Gamolinov mali, a kad sam na koksu... Čekaj, hoćeš reći da je tebi problem to što je tebi otac sve osigurao? Drugi su kruha gladni. Znao sam da me nećeš skužiti. Kog sad zoveš? Maju. Ostavi to. Za ovo znamo samo ti ja i tata. Hoću popričati s Majom. Trudna je. Samo bi joj falilo da je ti iznerviraš. Hajde, je. Vodoka Malašica ima 10 hektara, znači 100.000 kvadrata. 100.000? A vi njega kada je smrsapa? Dobro je, znam, nego kad čujem ovakvu brojku ima tu ku zemlje. Pa slušaj, izračunali smo, ne isplati se ući u posao ispod 100.000 boca, je li tako? Jesu. S ona 3 hektara koja imamo, to je to. Koliko ćemo vi ponuditi? Neće niko prodati ispod 1,5 € po kvadratu, ako se dogovorimo za 2, dobro, a... Ako nam povećaju na 2,5, boga mi smo u velikom problemu. Kad stavimo kuću i vinariju pod hipoteku, možemo izložiti 150.000 eura. Nećemo valjda sve na zemlju potrošiti. A di su sadnice, a di je oprema za vinariju? A neće se vino samo od sebe učiniti. Ma da hoće kako ta uljara odustati? Je, crni vrag, a ne uljara. Pape, mi bi je kupili za 1,5 € i još bi ostalo šoldi za učiniti svemirski brod u vinariji. Kaži mi, jesi ti razgovara sa Zvonkom? Jesam. I? Pripao se kad sam mu rekao da bi ja to dao na USKOK. Kaže se zbog toga glave gube. E, ako ti on to reka, zaboravi. Je, papa, između 1,5 € i 2,5 je 100.000 eura. A ja sam zato spreman izgubiti glavu. Ovo da si zadnji put rekao, razumiš? Da te više nisam čuja. Ja ću rađe biti kruva glada nego gledao će se vama nešto dogoditi. Sve je tu. Cijeli zapisnik. Sve je počišćeno tako da je Filip, što se države Hrvatske tiče, opet milo tatino dijete kao što je bio. Hvala ti. Polako. Šta? Sad ćeš me ucijenjivati? Nadao sam se da ćeš biti malo zahvalniji. Malo sam se raspitao. Priveden je prvi put uz dobrog odvjetnika. Može proći uvjetno. Je li? Kurvi, svi me, pusti me! Ma sjedi tu! Daj ugasi to. Ugasi to, molim. Ugasi. Imaš ti kćer, vodi računa o njoj. Kako stojimo s Malaščicom? Radovan ima crku. Riješi to. Hoću. Odmah.
Ilinčiću. Biskup je napisao neko pismo preporuke za drugog kupca. Rekao si da imaš svoje ljude na Kaptolu. Riješi to odmah. Hvala ti. Čujemo se. Bravo. Danas popodne otići ćeš do Jelinčića i počet ćete kupovat parcele. Slobodan si. E da, još jedan detalj. Pošto banka ne stoji za nas, to ćeš kupit svojom lovom. Ja u zadnje vrijeme slabo stojim s kešom. Kuzma, isprati gospodina. Dobro jutro. O, dobro jutro. Jesi se naspavala? Pa bome jesam. Ko je to? Da, jer papaš. I ti fina parica. Ko je to? Je fina. Je fina. Ne znaš šta ima bi da mu zub probija, pa je malo nervosa. Uči moja Majo, tako će i tebi skoro biti. Šta ćeš Marenda, ti ima ti pršuta sira, ima namaza, reci. Ma ne trebate se brinuti. Moraš ići česama, pogotovo sad kad si noseća. Sad za dvoje ideš. Pa baš zbog toga i pazim. A dobro, onda uzmi jabuk pa čekaj. A od keksa ti imam samo napolitanke. Slabo ti se keksi u nas idu. Ne trebate se mučiti uopće, kupit ću ja usput. A di ćeš sad? Ma morala bi na internet, mailu na primjeru. Ajde, onda ti najbolje poču u vinariju. Govorim ja Vinkiću da ga i ode uvede, ali ne bi to bog. Evo. Pa sredit ćemo nas dvije to. Moj ćemo izrediti nas dvije, da. Ti hvati Vinkića, a ja ću Pranu, jel može? Može. Može, oni dva kad ih vas vi uvatite. Dobro, ništa, vidimo se onda kasnije. Ajde, adio. Papa. Papa. Kako kažeš papa? Papa. Bravo, papa. Dobro jutro. Je, dobro jutro. Oprostite, ja vam smetam. Ne, ne smetaš. Ja bi trebala na internet, pa... Razgovaramo tu neke važne stvari, pa te molim, vrati se za jednu pol ure, uru. Nećemo mi još dugo. Odi do Jerka u konobu, on ti ima wireless. Popij kavicu, obavi šta imaš i... Doću ja za pol ure, ajde. Okej. Okay. Neću vam smetat. Ajde, Bog ti da. Morat ćemo uvesti internet doma. A nemoj mi ništa govoriti. Karte mi je popila mozak Stina, ne zna ni upali kompjuter. E, vragu vi i ženske mušice. Ovdje o zemlji govorimo. Ali ne možemo raditi bez interneta. E, pa radit ćeš crnoga đavla ako zemlju ne kupimo. Internet. Ma nemoj. Dušo, ti si mi, Bog draga. Fran ima nekog posla, pa sam mislila možda da idemo na kavu, da sjednemo u konobu. A Rita još ti koktaju napravila. Jedino ako što doći tu, pa da popijemo kod mene. Neću ti smetati, teta, ne. Ajde, Bog. Užaj, bila sam u skladištu. Imate integralne kekse, tražim ih. Integralne? Uh-huh. Naručila jedan put, isteka im rok trajan, nisam nikome ni jednu kutiju prodala. Evala. Ma je to naša Maja? Ma dođi da te teta Jadranka izljubi. Ma baš sam tila doć. Aha, vidiš, da sam došla ne bi te zatekla. Ma nema interneta u kući pa sam krenula po otoku u potragu. Je, internet, da. A bit će da su Marija i Kate u poslu. A i ti svašta pitaš. Njih 2-4 muška i 2 diteta. I bit će im za satrac. Pa sad će to biti puno lakše kad je Maja tu. Oće, naravno. Čim internet pronađem.
Teta Andrinka, drago mi da smo se vidjele. I meni, ajte dite, pomalo, ajte. Doviđenja. Bog. A nema na čemu. Nije ništa kupila. Tražila integralne kekse. Integralne? Pa to su ti ovi kad zdravi. Oni su ovi drugi bolesni. Šta ti ja znam, moja Jadranka? A jesi vidija šta je ta Maja finčukasta? Ma nemoj tako. Meni se baš pari dobra cura. Pa nisam ja ništa rekla. Ma jesi ti meni sačuvala kruh? Jesam. Daj svaki put poštruce. Idem ja, lipo. Hvala. Bog. Ti Bog. Ej, a jesam ti ja baš neka šefica? Ajde, ne još ni u kafić bez kompjutera. Šta ćeš popiti? Veliku kavu s mlijekom i jel imaš cijeđenu naranđu možda? Evo, sa špicama, ajde da ti hvarim onako jednu po jednu. Hvala. Evo viš, pa kad sam ja govorio, amo stavit mukte internet, mora sam se 5 dana kara sam. Sad će ti ona tu sidit 2 ure, mora biti da ćeš taj pojest. Da ti je 5 takvih gostiju, već si ga isplatio. Još ga prodamo Radovanju parcelu i sredimo kužinu, konoba će mi biti caku baku. I ti baš rećeš da se proda Radovanje? A? Obećali smo mu. Jesmo, ali onda nije bilo ove uljare. E, znam, Franu cijeli život neću njega zajebavati. Slušaj, prijateljstvo je prijateljstvo, a posao je posao. Ti ćeš ostao ovdje živit, a neću ni ja ove pine se uludo potrošit. Sve će ići u konobu. I 30.000 eura nije isto što i 40.000 eura, jesi me čuja? Zato sam moj pačao ovo. Jesi čuja? Dobre, ti ćeš sva spizdu, ne ja. Jerko, daću te 500. Oču Boga mi. Zvijezda Margarin. U sve se miješa. Ej, šta ima? Veliš. Je li sve okej kod tebe? Ma je, sve okej. Nego nema interneta kod Frane. Pa tražim wireless po otoku. Lako tebi stati problem. Filipe, šta ti je? Zvučiš kada te neko prebio. Ma, frka je u firmi neka, pa... Kužiš. Ajde, dobro, nemoj sad biti ko stari. E, a kad se već tu, daj mi reci, ali stari pokušava saznat ko je taj drugi kupac. Ma, če i sumnjam. Boji se za vas, mislim. A dobro, ajde, ne brini, bit će sve okej. Okay. E, moram gibat, ajde, čujemo se. Ti, odmah meni. Neka nas niko ne prekida. Ne šetat, radit! Zatvori vrat. Nisi spala sa onom malom, jel? Ono nije bila tvoja droga, jeli? Pa nisam, rekao sam ti već. Pa gledaš me u oči i lažeš! Kako znaš, nije bitno. Neću da me lažeš, neću. Bitno je, koji kurac se događa. Idi u projektni biro, tamo te čeka posao. Neću. Neko mi je podmetno kokain. S nekom vezom si me izvukao iz murije preko noći. I sad znaš da sam spavao sa onom malom. Hajde, rekao sam ti šta imaš raditi. Hajde.
Umlačen si, a? Do grla si umlačen. Zato i nećeš pomoći Maji. Zato što si isti korumpirani mufnus koji ti što kupio Malaščicu. E, lupi. Lupaj koliko hoćeš. Izlazi van. Van! I to je tebi pola sata. Znaš da na otoku vrime sporije teče. Uh-huh. Ne mogu vjerovati, stigila već. Mater će sad poluditi. Zato što sam pojela tanjur gavuna. Ma ne zato, nego ona se cijelo jutro tare oko obida i sad će ti doći sisti i reći ja sam ila. I to je kao problem. Dobro, nema veze, znaš šta, dođi, nešto malo izi i nemoj ništa govori njoj, okej? Okay? Nego moram digat predstavu kod ti danas. Tvi stari mi je stjera, a ti niš. Šta ću ja, ne mogu ja čovjeka preko noći promijeniti. Ja to znam. Ja samo želim da si na mojoj strani, kužiš? E, Lave, di si? Tamo na obit vani, nisam te ni vidio, aš popiš tako. Neću ništa, idemo na obit. Slušaj, reci ocu da će doći popodne moj stari sa ovim Šimon i Don Petron da govore o zemlji. A Marin i Ozo? Neće ti ih dovodi, ode, da se ne pokaraj. Ja, kao pametan čovjek. Može. Je li se javljala uljara? Nije. Kuragu i uljara, i Malaščica, i Radovanijevi šoldi, sve vragu dan. Ajde, nemoj ludova, javit će se. Hoće. Ma ja ću to lipo sve Marinu pustiti. Evo ti ga, na. Šta se pripa kad ite od 2 godine? Nisam se ja nikoga pripa. Ma neću griši dušu. A ti ja si je griši dok ti Don Petar nije zapritija biskupon. Kuco čini. I sama znaš da je to Marinova parcela. Jej. Ma znam i da tu možemo uvatit lipe šolde. Saš ti to baci u vitar jer se pripa popa? Kuco čini, reka sam, nemoj da cijela kala čuje. Hajde ulaz u kuću. Ja se pripa. I tako ti mi, moja Majo, kopamo kad evo ti tvoje babe Ljubice sa ovcem upašu. Pogledaj glupa na maloga. Ajde, ajde. Ajde se igrat. Ajde. E, i onda ovaj, govori ja sebi, Prošpero, zagledala se Ljube utre. Sad će ona biti ili tvoja ili Božja. A ona se zagledala u tvoga didu u duju. Mislo mene, gazde Radovanija. Ona se zagledala u težak. A tako vam je to u ljubavi, Prošpero, e? A velika je to ljubav bila. Ona je bila iz bogate kuće, a on bidan težak. A isto kao i naša Maja. Sigurno je kakvoga bogatuna mogla naći, a zagledala se u našega Franu. Pa nije moj. Frane, sirotinja za gospod Blaženu. E, moja nevista, i ti svašta znaš izgovorit. Čerce, evo. A nisi 2 kumpira izila? Pa ne moš tako cijeli dan ništa ne isi. Jela sam u konobi. A, griota je isto u konobi, a kuća puna spinize. Ma, ogladnila sam, nisam našla kekse u dućanu, pa sam... Pa si onda lipo mogla doći doma šta je izist. Ma, ja sam kriv. Namolija sam da me čeka u konobu, onda sam se zadržao s papom. E, tovare, da bili tovare, bit ćeš je bidno 2 ure pustija čekat. Pa nismo mi sidili u vinariji, bogati.
A šta je falilo? Lijepo se odmorila, popila je kavu. Pa nisam se baš odmarala, znaš. Napravila sam još jedan prijedlog za etikete. A s tim Miša, ajde ja vam pokažem, ajde. Ajde. E. Vinko, obidi je. Dobro je. Sad ćete vidjet šta je etiketa, ima da padnete na gujicu. Opa. Evo ga. Ha? Maja, nemoj se naljutit, meni je nekako ona stara lipša. Ono ima sliku otoka, šarena je, a ovaj Pinku kabli dunjava. Pa dobro, danas ti se ide na što prepoznatljivije, jednostavnije rješenje, kužiš? A što si to mogla staviti Niku lipu sliku? Mm. Pa bogati, što ste vas vi, ekspertni tim? Pape, kakva je tebi, a? Lipo je, lipo je. Lipo je, ajde, poslije ćemo o tome. Ajde. Daj da ja vidim. Adina. Jel' ovo je tebi lipo? U čemu je problem? Nije bitno. Bitno je, Zvonko. Moram biti spreman na oba scenarija. Ako vas USKOK probije, ja ću vas braniti. Meni je ovo win-win situacija. Super. Ja ću javiti Grubišiću da se ti jako raduješ. Dobro, dobro, ajde. Nema odmah teško artiljeriju. Kontaktirao sam lokalne ljude. Radovan još nije dao konkretne ponude. Crkva? To je rješeno. Ja ne bi išao iznad 2,5 eura. Ako ponudimo 3, skužit će da se radi o muljaži. Niko toliko ne nudi za poljoprivredno zemljište. 2 bi bilo idealno, 2. Zvonko, nemoj zajebavati. Gradite dolje cijeli grad apartmana, a ti se brinješ oko 50.000 eura. Banka ne stoji iza mene. U sve idem vlastitim novcem, a keša nema mi za plaće radnicima. Okej, okay, smiri se. Saznaj koliko Radovan nudi i digni za 0,5 eura. Valjda imaš nekog od povjerenja na tom otoku. Koja su to šporka posla? To dragi Bog nije vidio. Vidio je Bog, Igor, i puno stvari, moj Vinko. Znači, nisu namjušili prenamjenu. A slušaj, biskup kaže, odvjetnik je zva Kaptol, predstavlja se kao uljara, reka da bi kupili i sad je sve stopirano. Sa ovim gledaju ko će dati više novaca. A, nije samo to, čuj, crkva bi volila zaraditi više, ali ne bi volili pokvariti posao, pa da jedni kupu parcelu od otočana, a drugi od crkve, pa da od toga ne bude ništa. Evo na ljudi, evo. Hoćemo učini posao? Ako Bog da, hoćemo. Samo nemoj da mi cijeli dan ode na ovo, molim. Želimo ti zajebavati. Ajde. Hoće liko bi na moje strani, Bože moj. Eto, ja sam iz računa, stavio sam malo na papir, pa razgovarao sam sa sinovima i došli smo do cijene od 1,5 € po kvadratu. To meni odgovara. To je poljoprivredno zemljište, nikada nisam radio, a toliko se ni računa dobiti. A šta vi govorite, don Petre? A ja ti ništa ne znam, moj Ante. Ja ti mogu samo reći šta biskup govori. A njemu je najvažnije da se dica vraćaju na otok. Ima ni jadicu. A šta ja nema? Imaš. A tu je u Austriji napravio sebi lipi život. Dolje 2 puta godišnje ovdje. A moj Jerko će ovdje ostati cijeli svoj život. Sve ovisi o konobi. Ja ću u nju utući sve što dobijem. Dobro, znači ti nisi zadovoljan sa tom cijenom. Šta ću reći, nisam. 1,5 € po kvadratu je najmanja cijena s kojom si mogao izaći. Ajde, dobro. Ajmo onda ovako, ja ću tebi dati 2 € po kvadratu, ali da sutra potpišeš da ćeš prodati. Vinko, niko nisam mislija sutra. Daću ti 2, ali da se odmah dogovorimo. Ima i drugi kupac. A pa tako mi reci. Reci, ja ću najprije vidi koliko će uljara ponudi, pa ću vidi kome ću prodati. Šta me vrtiš? Sam spija u bitoku. Ma vraga, u sobi je vruće kao u paklu. Ajde, nemoj, molim. Sad sam trebala Jadranku kad sam išla iz dućana.
I znaš šta mi govori? Šta? Da se Vinko, Ante i Šime u Konobi dogovaraju oko zemlje. Šta će inom? E, tako mi je rekla. Čekaj, raspravljaju o mojoj zemlji bez mene. Valjda računaju da te ne treba zvati dok se ne riješi ovo sa Jozom. Ali nema se šta raspravlja s Jozom. Zemlja je moja. Vidit ćeš, još će ispast da je pola njegova. Dobro, nemoj se sad žestiti. Kako se neću žestiti? Znaš šta, prodat ću toj uljari svu zemlju, samo njima za dišpit. Anto i Šimu zovu ko da moja zemlja ništa ne vridi. Još jedan put da vidim, ako tako još jedan put napraviš. Više, mi smo napravili neki kap. Okvirni biznis plan za vinariju, znaš. Uh-huh. Ajde, daj da pokaži. Evo, na dica morete li uru bez posla? Meni za ljubav, što? Daj, majko. Sinko, cijeli život čeka novi momena da ste mi vas dva tu skupa sa ženama, a da ja lipo u miru sidim, pijem kavu i gledam dicu kako se igraju po dvoru. Pusti posal, Majo. Dosta je što muški razbiju glavu, Stin. Pa nemojte se ljutiti, ali ovo se i mene tiče. A bome bi se i Kate mogla uključiti. Mm. Ma govorim ja Vinkiću da me malo uputi u vinariju, ali on samo maše rukom. Imaš ti, Kate, moja dosta posla i u kući. I priko više. Dobro je ovo. Ali niste uračunali krupu za mjesec dana. Odakle ti da će krup? A odakle tebi da neće? Na papiru sve to lipo izgleda, ali činit vino nije matematika, stari moj. Onda ćemo ubaciti trošak za 5 misa da bude lipo vin. Ne sprzaj se s Bogom, nisi me čuja. Pusti nas govorit. Pametnije ti je slušat, Vinkića. Svaku ti godinu krupa sve more sad rita, di si onda? Dobro, Vinkić, bez obzira na krupu, kako se tebi sve to ostalo čini? Uzimali bi grožđe za činit stol, no od našeg bi odmah krenili na vrhunsko. Prvo volim znat od čega činim vino. Bilo to za stolno ili za vrhunsko. Na oba naše prezime stoji. Dobro, hoćeš ti govoriti o ozbiljnome poslu ili ćeš hvatati nas dvoje uđir? Hvatate vi mene uđir. Dobro, jel vi znate uopće šta znači činiti vrhunsko vino? Jedva 10% naših vinograda daje takvo grožđe. Treba vinograde pripremiti za to. Smanjiti rod, dobiti vrhunsko grožđe, pa tek onda možeš činiti vino. E, jer ga najlakše je činiti etiketu. Slušaj, nemoj s njom tako govoriti. A samo sam ti reći šta sam rekao. La, Mir, pa nećemo se karat. Samo sam ti ja reći da je to puno zajebanije nego što na papiru izgleda, to je sve. Ne tako je reći. Ko bolje igra nogomet, ko? Ja sam, ili koliko godina imam, igra bolje nego ti. Aj. Sad je svi, a? Svoko proveo noć u policiji. Cijeli dan je na nogama, zovi ga kući, molim te. Ja sam svoje rekao. Radit će 12 sati dnevno dok se ne upameti. Neće izaći iz firme, ja mu garantiram. Pa nije on jadan ništa kriv, pa vidiš da su mu sve namjesni. Nije kriv. Biće sam ja jebao neke kurbetine i šmrka kokain. A na kraju će buletu plati Maja, a možda ti i ja kad na kuća. Pođe pod hipoteku. A nema druge varijante? Nema. Ako zemlja pređe 2 eura, to je jedini način. Pa imamo kuću i na kamperu. Zaboravim. To je kuća Gamulinovi. Bila je moga pradida, moga dida, moga čače, moja sutra će biti Filipova pa njegova sina. Pa mogla je staviti sa svoj dil, uzeti prodat, ma nije nego ga je meni ostavila da se prezime doli ne utrnu. Ćemo poći malo u antesist. Na vragu daj njega i konobu. Unesu mu usta otoka i otočana, a sad kaj namiri sa šoldo krenio ploču. Oni neće Vinku prodat. Hoće ako mu Vinko ponudi više od te uljare. Ma jesi vidio? A mali Jerko i Frane najbolji prijatelji. Šta će mali Jerko kada njega košta pita? A di će oni u ovu uru? A di ste se zaputili vas dvoje? U ribe, teta Slavica. Rane moje, neš ništa uvati kad je ženska u brodu. Dosta je meni šta sanju uvati.
E, sinko, dobro si mu odgovorio, a svaka ti čast. Ajde, ajde, nemojte se potopit. Šta ona ima i s njim, Mariju? Pa pusti djecu, neka guštaju bogati. E čovjek ide na ribe da uteče od žene, ne daj vodi sobu. I sad kad se tamo pokaraju, ko će uteć di? Kako govoriš, Parida, da se muž i žena samo karaju. To kad je čovjek mlad, onda se kara. Pa se onda posle miri u postelji. A je to lipo, a slavi. Muči, tovare, čućete svi. Trebao bi saznati koliko Vinko nudi. Kako? Pa kako, pa Maja je dolje, sve upućene. Možemo saznati što hoćemo. Koja si ti zvir? Čite, kod je to meni lako. Pa ja samo pokušavam spasiti ono što se spasiti može. S Majom šta bude, ja? A što će joj faliti? Dobro, ajde, ostat će bez tih vinograda i vratit će se u Zagreb. Nije išlo po planu, jebi ga. Jebi ga? Da, jebi ga. I ako hoćeš iskreno, ja mislim da je to 100 puta bolje nego život na otoku. I znaš što? Sad ćeš lijepo uzeti ovaj mobitel, nazvaćeš je i saznati koliko Radovani nudi. Jesi ti čula s njom? Ma, nije se javila, valjda se još uvijek ljuti. Šta, nisi je čula kako otiš? Dobro, Zvonko, ja ću je nazvati. Ne mogu ja to. Bok, mama. Što se ti mami ne javiš? Nego da ja brinem bez veze. Ne moraš se brinut. Frane i ja lovimo ribu. Jeste što riješili oko one zemlje? Pa ne znam, radi se na tome. Vinko je danas razgovarao s vlasnicima. I koliko nudi? Euro i pol, valjda. Ne znam, zakaj ti to zanima? Pa brinemo se. Dobro, mama, ajde ne moraš se brinut. Čujemo se. Pusta, bok. Fakat su paranoični, svaki detalj ih zanima. Euro i pola. Sad ćeš lijepo izgasit mobitel i bit će što možeš tiša. Čekaj, da vuku sam ili da tu šutimo 2 sata. Pripašiš svu ribu, nećemo ništa voditi. Zato molim te, budi psst. A čemu bi ti da priča? O integralnim keksima? Ili internetu. Ili o dizajnu etikete kojemu fali neka lipa slika. Ili o krupi koja će sve voditi u 7. mjesecu. Ili da pređemo na lakše teme i pričamo o kupovini zemljišta. Ili da otkačemo sve skupa i ugušnamo barem ono vrijeme. Koji si ti frik? A znaš, ti da Prošpero ti je prekrasan. Skuvate, ja? Da. Da mi je pun njegovog mota sa ženama divini kraj. Znaš šta je reka kada je čuo da si ti zvonina? Šta? Kaže, tebi je ta mala suđena. Ma daj. A gdje su? Na lovi ribu. Evo mi je sad uro vremena otići na more. Ozdravija. Biće vremena i za to. Neće. Kad sve ovo prođe, ja ću biti podrtinao čovjek. Pa što ti to govoriš? Kad sve ovo prođe, ja više neću smit nogom stupit na taj otok. Neću moć osrama. A Maja će nas mrzit ciloga života.
Filip iz zatvora neće moći izaći živ. To ti je jasno. Jesi dobro? Bio je Mršić opet u firmi. Ali? Rekao, ako mu ne platiš do sutra, da će ti blokirati račun. Pa ti onda zove nekog da mu polomi noge jer mu podmetne koks. A laku noć i dobar tek. Filipe! Jebih.